stvar. Donao sam odluku, počet ću da snimam na Kiku, ali na srpskom. U novembru ćemo napraviti najveći prelaz na drugu platformu. Poklonit ću vama za 3 live-a. Nećete morati da zapraćujete profile, nećete morati ovo, ono, kurat, pa mislim, jedino što će morati zapriti jeste moj profil na kom ću da live-ujem na Kiku. Poklonit ću vama, koji budete gledali u 3 dana 100.000 evra. Da, dobro ste čuli, dobit ćete 100.000 evra. Kako? Prvi dan ću pokloniti 25.000 evra, cash, iPhone-i, pomešano nagrade, u vrednosti će da bude 25.000 evra. Znači, ne nagrade, nego pokloni, ako gledaju oni za Igram na sreću, što su me zvali na razgovor. Znači, onda dalje. Drugi dan ću pokloniti još 25, 30, možda čak 35.000 evra. Isto cash, iPhone-i, možda Sony, možda televizori. Napravit ćemo veliko poklanjanje, bit će keša, bit će svega. Moći ćete da osvojite nagrade. Kako? Samo što ćete biti na live-u. Samo što ćete gledati live, moćete da osvojite nagrade u vrednosti od 100.000 evra. Ako bude dobro prošlo kako sam planirao, znači meni je plan da na prelazu imam minimum 20-25.000 gledalaca na Kiku. Verujem da je realno, zato što smo na YouTube-u imali po 25-30.000 gledalaca i više, 40.000 pre nego što smo ugasili kanale, tako da verujem da ako budem poklanjao 100.000 evra, verujem da je realno da na live dođe minimum 20.000 ljudi, 25.000 ljudi. Zamolit ću sve svoje kolege i drugare da me izreklamiraju, jer ih napuštam YouTube. Vidjet ću da ću da live-ujem na YouTube-u pa prebacujem na Kik, verovatno ni to neću, jer će mi vratno ugasiti kanal kada ode onako viral. Tako da zamolit ću kolege da mi izađu u susret, čodu, kolege, tačka, to je to. Ne šalim se, sve moje drugare, zamolit ću i Nugata da, kako zove, kad on završi svoj live, da izreklamira moj na Kiku, čisto ta 3 dana da mi pripomogne. Da napravim prelaz, da odem sa platforme, da bih dobio veliki deal tamo s njima, da mi, jel te, plate sve to i da što više ljudi dođe na platformu. Tako da, Nunija, naravno, normal, Nunija, Luksa, Jođira, svi da me šeruju. Tako da, zamolit ću ih sve da me šeruju i takođe u ta 3 live-a ću napraviti nenormalan, nezaboravan kontent, zvaću svoje prijatelje, javne ličnosti, pevače, druge javne ličnosti da dođu, da gostuju u ta 3 dana, da napravimo 3 najbolja live-a u godini, da napravimo apsolutni show, mešat ćemo sa IRL live-om, mešat ćemo baš ćemo da napravimo ludilo mozga live, potrudit ću se da to bude next level. 3 dana i da, finalno, ako treći dan, ako ta 2 dana dobro prođu i ako budem zadovoljan sa rezultatom, a verujem da hoću, jer verujem da će biti masu ljudi, znači masu ljudi, treći dan ćete pored novčanih nagrada i iPhone-a moći da osvojite novog Golfa 8. Kako? Samo tako što ćete gledati live. Tako da, ja mislim da je to jedan veliki W za ovaj live. Napravit ćemo 3 najveća live-a koje će Balkan pamtiti, najveće nagrade, napravit ćemo apsolutni lum. Kik se ne plaća, Kik je samo druga platforma, postoji aplikacija i na televizoru, može se skine da se gleda na TV-u, može se skine na telefonu da se gleda, ali o tom potom reklamirat ćemo to pun gas kada budem bio skroz spreman, pošto moram da uzem ime, treba da mi daju ime koje ću da uzem, Baka Prase, jel te, da uzem to ime na Kiku, to će mi oni dati, završiti. I to je to, brate, biće show. Naravno, neće niko imati veće šanse ili manje šanse od nekoga da osvoji
nagradu kao na svakom mom giveawayu, zato što znate da imamo ono najjači sistem, a nagrade će biti i izvučene preko točka od, znači stavljat ćemo vas iz četa na točak, vrtit ćemo točak cash, iPhone, golf, gomilu nagrada i točak će da vrti verovatno, ne verovatno, sigurno će da vrti moja žena, jer ćemo do tada objaviti vezu, tako da jedan double, brate, bit će najluđi live-ovi ikada. Tako da, dragi moji, uzbuđen sam, iskreno, ne uzbuđen, nego preuzbuđen. Verujem da će to da bude apsolutni show, da ćemo napraviti najluđa 3 live-a u istoriji Balkana. Na meni je da smislim detaljno kako, imam ideju, imam onako, znaš, neke vodilje, neku košuljicu. Sad, šta uraditi da to budu 3 next level live-a, vidjet ćemo, saznaćemo. Saznaćemo za mesec i po dana kada budem radio taj live. I onda, posle tog live-a, razumeš, ide produžetak, odmah ide i vlogmas, ide i sve, bit će ludilo mozga, bit će show. Ne mogu na Twitch, zato što neću moći reklamiram kocku na Twitch, ono zabranjeno, tako da idem na Kik. Zašto idem na Kik? Zato što neću imati ni jednu restrikciju, moći da radim šta hoću, da pričam šta hoću, znači bit će najjači live-ovi ikada, neće biti kurvi, zato što ne želim da dovodim kurve, da ja pričam s njima zbog moje žene, zato što smatram da nije okej prema njoj i samim tim ni nemam ni želju da komuniciram s kurvama i to. Možda nekad ako budem organizovao neki double date, tipa ono, kao što sam rekao, dođu 2 devojke, pečurka, još neko, ja budem samo voditelj, budem konobar da ih uslužujem, oni sve tu, znaš, pričaju, ja palim vatru, malo zajebavam i to je to, ali ja da imam neki kontakt sa nekim tako promiskuitetnim ženama i to, ja to neću raditi. Elem, to je to, dragi moji, strogo poslovno, normalno. Vreme